Gospodine Stiv, prvi put kad smo razgovarali, ja sam bio oduševljen onim što ste rekli. Kako ste krenuli kao dete, krenuli u svet, borili se, napravili dobar biznis. I ono što je za nas Piroćance važno i što može da bude dobar primer, to je da ste se vratili kući. Da ste se vratili, da sredstva koja ste teškom mukom zarađivali investirate ovde u Pirotu, u Srbiji. I ja ću da vas pitam, da li se vaš san o tome polako ostvaruje? Da, nije. Ostvaruje se, pošto ono što se kaže, jel, opet je najlepše se vratiti u domovinu, gde si potekao, gde se rodio i jes, ostvaruje se polako. Vi ste otišli odavde veoma davno. Otišao sam davno 1964. godine, kao dete. Imao sam 15 godina. Otišli ste u Australiju? Ne, prvo sam bio u Bosnu. Kažem, u Australiju sam otišao 1967. godine. Ja sam 3 godine bio 64. 5. 6. do 20. maja sam bio. Najviše sam radio sa Bosancima. Bio sam kao kočijaš. I preživio sam ti. Gledao sam da navršim 18 godina i onda sam prebegao preko granicu. I otišli? U Australiju. Prvo u Austriju. Bio sam tamo do oktobra, 12. oktobra i onda sam otišao za Australiju. Vi ste tamo otvorili biznis koji je veoma značajan. Radili ste geološka ispitivanja. Kako je to krenulo? Kako ste počeli? Odakle sredstva? U Australiju sam ja počeo. Ja sam bavio rudarstvo, na primer, pija sam radio to, ali sam počeo 1973. godine kao bušač. To je jedna firma koja se zvala Glindman Kitchen i to se 73. krenuo i onda sam se savršavao i onda sam posao krenuo, kažemo, 1978. godine otišao sam u Indoneziju da radim za jednu englesku kompaniju. I tako sam krenuo i onda sam do 95. godine radio za američke velike firme u Indoneziju, sve zvalo Irian Jaya, Freeport. To je Grasberg, čuveni Grasberg, to je jedan najbogatiji rudnik na svetu. Tu sam se ja mnogo specializovao i tu i onda kad se vratio u Australiju, onda sam počeo independent da radim isto za velike firme i onda sam 98. godine došao u Evropu i tako su me stari prijatelje zvali i počeo sam u Bugarsku najviše da radim za njih. Kao independent sam bio. Šta sve radite? Pa to su sve istražni radovi. Naprimjer, u rudarstvu. I onda 2005. godine, onda tu sam radio i po Rumuniju i po Ukrajinu i to sve za velike, kažemo, strane kompanije. Onda kad su ovde počeli oko Bora, oni su me rekli da si kupim svoje mašine i tako sam ja počeo svoju firmu SMV Drilling ovde registruo i tako sam počeo da radim sa njima i hvala Bogu, evo. Ovaj biznis, kako ste vi rekli malo čas, vodi supruga izgradnju hotela. Da. Međutim, vi ne mirujete, vi ste po Srbiji i dalje. Da. Ja, na primjer, evo, mi imamo 9 velike mašine, 8 su u Boru i sad čekamo da krećemo opet veliki projekti sad. To su za... isto, idemo dolu u Valjevo da radim i oko Bora. Tu su najveći istražni radovi, sad se dešava oko Bora. Samo da podsjetimo, rođeni ste? Selo Zavoj. I iz sela ste izašli i otišli kada? 63. Kad se dogodila ova nesreća? Tu sam u Piro završio osmi razred i onda 64. godine. Gde ste bili u školi? Pavle Krstić, onak je se zvao. To je osmi razred sam završio i onda sam, kažemo, te jeseni napustio Piro, pošto majka tela da me stavi da radim u Ciglanu, a ja nisam te u Ciglanu i krenuo sam. Jeste zadovoljni svim ovim što se događa u Pirotu, izgradnja ovog hotela? Pirot vas je dobro dočekao? Da. Što se tiče Pirot kao Pirot, to je mali grad, miran grad, jel? I da, što se kaže, mi bi trebali ovde svi da krenemo i da izgradimo ovaj grad, ali to treba kompletno ljudi, čitav ovo, taj grad i opštine i narod da promeni, kažemo... Svest moramo malo da menjamo. Svest, jel kod nas je mnogo, a sad ću da kažem, neradnost. Ovde što se isto, mladi ljudi ne interesuju ništa. Mladi ljudi, naprijed na zapadu, kad mladi ljudi tamo rade 24 sata da počnu svoj život, kod nas mladi ljudi uopšte neće da rade. A tu su najviše krivi, ja sam video, to su baba, deda i roditelji. To je, a to treba taj svest da se promeni, da ljudi počnu da rade. Tu, ja kad izidem ovde, pogledam, ogromno bogatstvo imaš. A tu je kad gledaš kamo poljoprivreda, stočarstvo, tu se može razvijati ogromno.
ali mladi ljudi, ljudi neće, oni svi čekaju i kažemo neko da im dane za džabe, a to ne može, mora svi da krenu i da rade 24 sata. Imate veliki biznis, ali osim ovoga, rekli ste da mi smo bogat kraj, mi smo izuzetna kotlina, imamo Staru planinu. Moram da vas pitam, neka to bude savjet i drugima, šta biste još eventualno možda radili ovde? Mi smo počeli isto farmu, sad smo mali suvodol, napravili smo jednu veliku štalu i sad evo, uzeo sam to, su kaže geofizičari, da vidimo ako ima vode, da izbušim tamo vodu, ali ja ću za godinu, dve dana, kad se završi ovaj hotel, onda ću da krećem na veliko stočarstvo. Bravo. Gospodine Stiv, dobro se vratili u Pirot. Za kraj očekujemo od vas, meni je drago, ja sam ponosan što ovakav Piroćanac postoji. Da pošaljem poruku, već ste rekli, mladi morate da radite. Moraju da rade. Nema bez rad, nema ništa. Oni svi danas, kad kažemo, sedim ovde i pričaju, to je žalosno da ih slušaš, kažemo, oni, mnogo je ta uvatio neradnost i alkohol je ogromno. Ovde je alkohol, ujutru, kažem, idemo na posao i u 7 sata, vidiš, oni spred radnju sedi piju pivo. To ne smije da se dešava. To ne smije. Gospodine Stiv, uz izraze iskrenog poštovanja, ja vam želim da nastavite, da dobro radite, najpre dobro zdravlje i ajde, dobro se vratili kući. Hvala mnogo.